sam teo nešto eksperiment zajedno. Uvijek se to tako nešto, kroz 7 subotu opet ne mogu, ni opet ćemo. Pa moraš to da teraš, Ilija. Kako sve ne možeš, jebote? Dobro, žena, ne mogu da dam nove gume, moram da zamenim. A sad idem da zamenim, će dođu najbolji gore gum da gleda. Koji je Tako, ne? A možda je otišao, ne, možda si otišao. ti je vrata otvorena gore, pio. Da pio otvorena. Kad smo došli, neko će ti slati. Ja kad smo došli vidio Ivana, još 3 odoše se. Ja ne znam. Ona je, ne